Nemačke vlasti su odlučile da modernizuju i podignu u stanje pripravnosti sve krstaraće rakete Taurus kojima raspolaže Bundeswehr, piše Well pozivajući se na sobstvene izvore. Prema pisanju lista sve rakete Taurus moraju biti modernizovane. Ukupno, kako list ističe, Nemačke oružane snage imaju oko 600 sistema, tačan broj je tajna. Trenutno samo polovina je spremna za upotrebu nakon tehničkog remonta 2018. godine. Za drugu polovinu sertifikat je istekao. Sada kako velt ističe, predstoji da se izvrši veliki remont postojećih sistema i trenutno nesertifikovanih krstarećih raketa. Nemačko ministarstvo odbrane nije komentarisalo ovu informaciju. Međutim, kako navodi velt, odbor za odbranu bundestaga obavešten je o planovima za vanrednu sednicu u utorak veče. Ovaj korak, kako se naglašava u tekstu, otvara nove mogućnosti za nemačku vladu po pitanju dalje vojne podrške Kijevu. U budućnosti bi mogla da isporuči više krstarećih raketa u Ukrajinu bez ugrožavanja sobstvene nacionalne odbrane.